imamo idole među glumcima, muzičarima, sportistima. Toliko ih volimo, toliko im se divimo, da ih idealizujemo i ne možemo da ih zamislimo u lošim, teškim trenucima. Međutim, vrlo često oni preživljavaju mnogo gore od svih nas. Dobrodošli u Preživele. Kolega, hitno. On je po meni bio jedan od najvećih sportskih džinova. Ali ono što je mnogo bitnije, siguran sam da je jedan od najvećih ljudskih džinova. I mnogo mi je drago što sam imao i ranije prilike da ga upoznam i da se malo i družim sa njim. Imao je jako težak period u svom životu, ali je izašao iz njega baš onako kakav i on jeste. Kao čovek, kao džin. Moj večerašnji gost, Danilo Dača i Kodinović. Dačo, dobrodošao. Izvoli, sedi. Hvala. Zaista, naravno, svim mojim gostima dugujem veliku zahvalnost što dođu u ovu emisiju, ali tebi posebno, što si došao i pristao da ispričaš neke svoje životne trenutke, da podeliš sa nama svoje iskustva. I ja sam ubeđen, veruj mi, radeći ovu emisiju, znam da ćeš i da pomogneš mnogima sa nekim pričama i savjetima. Pa ja, hvala na pozivu pre svega i drago mi da te vidim. Nismo se videli neko vreme i drago mi da se opet vidimo. I da, negde cilj ove naše cele priče je da pomognemo ljudima, ne da patetišemo, da kukamo, da glumimo, to jest da ja glumim neku žrtvu, eto ja da ja ne, nego prosto da kažemo ljudima da svi teški trenuci u životu mogu da se prebrode. Tako je. Ono što jeste poenta, evo sad da krenemo s kraja. Poenta je podići se, krenuti dalje. A tebe čovjek sad kad vidi, rekao sam ti sad kad smo se videli, izgledaš nikad bolje. Gledao sam te ovako i kažem, čekaj bre, si ti vratio sportu, jel treniraš i jako sam se iznadio kad si mi rekao da redovno, jel tako? Hvala ti, mislim, da, pa redovno, evo, već posljednjih 5-6 godina baš, malo ne pravim pauzu uopšte, pravim pauzu kad me žena leti odvuče na more, koje nisam nešto ljubitelj mora, tih 10-15 dana i eto, kad idem na skijanje, idem skijanje non stop, ali dobro, skijanje je jedna vrsta ekstremne rekreacije, tako da zamenjuje rad u teretani. Da, svake nedelje sam po između 4-6 dana u teretani. Jel to ne voliš more, ti se smučila voda ili... Ne, ja ne volim vrućine. Ne volim more. Ja more ko vodu obožavam. Ja vodu jako volim. Nije bitno da je more, reka, jezero, potok, šta god daje. Ali ja vrućinu nikako ne volim. Meni sve što je preko 25 stepeni, to ne izdrživo mi. I čim počne da se znojim, krene mi nervoza i sve ostalo, ulepim se i jako mi nervira. Ali evo sad, evo kad kažeš voliš vodu, jesi od uvek, jesi zato krenuo vaterpolom ili je slučajno bilo? Pa negde jesam, da. Moj otac je rođeni Čačanin. Otac je sa 8 godina došao u Beograd iz Čačka, ali mi smo, tamo je ostala kuća bila i non stop smo išli u Čačak. I naravno, u Čačku je Morava, zapadna Morava. I moj otac je jako voleo Moravu, vodu. I on se tamo kao mladić stalno kupa, jer on se naravno iz Beograda stalno vraća u Čačak. I onda ja kad sam se rodio, on me odveo i on je mene bacio u Moravu i tako sam i ja zavoleo visi vodu. I zaista sam uvek o mali, sveća se, on me stalno vodio na Adu Ciganliju. Mi smo, ne znam, da sam imao 6-7 godina kad smo nas dvojica krenuli da preplivamo Adu Ciganliju. U stvari, mi smo stali, on sam meni objašnjen kako ću mi da preplivamo na drugu stranu. Tu neka žena i gleda i ovako kaže, gospodine, pa je pazi kada je to meni ostalo urezano, gospodine, kao, da li ste vi normalni, da ćete to malo dete da vodite? I tata pogleda, kaže, samo mi gledajte, gospođe, mi stvarno otišli preko, pa se kao odmorili nazad. Znaš, pazi, tako malo dete, koje nisam pošao bio ni u školu da preplivaš Adu Ciganliju, nije, baš je bilo
Ali sam obožavao sam. Pa, je li ti želja bila da kreneš vaterpolo? Jeste. Želja mi je bila da krenem vaterpolo, jeste. I tata jako voleo vaterpolo. Prosto njegov uticaj na mene kao sportistu bio veliki, to je da počnem da se bavim vaterpolom. Mi smo živjeli na Miljakovcu, Banjica nam je bila 5 autobuskih stanica i tako sam ja i krenuo. Partizan, ja? Partizan, naravno. E, dobro, sad, ajde, krenuo si, sve išlo. Sljedeća stvar koja me zanima. Kada si shvatio? To je to. Ja sam budući, ne igrač, nego budući. Kada su svi oko tebe shvatili? Kada je tata shvatio? A pa on tu ni dan danas neće da kaže sebi igrač. Moj otac je užasno kritičan. Ja sam samo kritičan jako. On je samo kritičan i kritičan. On je prema meni bio najveći kritičan. Mislim, hvala mu za puno puta što je bio toliko kritičan prema meni, ali nekad ja mislim preterivao. Ali negde, znaš kako se to isprofiliše negde, šta ti ja znam sad, 16. 17. godina, kad uđeš u prvi, ja kad sam ušao u prvi tim Partizana, kad smo počeli da igramo, ne kažemo, malo zbiljnije, ali nažalost sad je već počeo rat, oni su SFRJ i sve ostalo, ali dobro, imali smo mi jakih utakmica, seća se nekog, da kažem, igrali smo finale kupa protiv Bečeja, Bečej se tek tada negde formirao, jaka i užasna ekipa i mi u petoj utakmici igrali sa 3 dobijene, u petoj utakmici, ne znam, da, neka 3 gola, nešto ludilo, odlučim i pre toga isto u toj seriji odlučim neke utakmice i tad se u stvari shvatilo da volim da igram dobre utakmice, bitne utakmice, da volim odgovornost, da ne bežim od iste i eto. Da. Koje ti je u vaterpolu najznačajniji trenutak koji si ti doživao i koji možeš da kažeš za sebe? Pa najznačajniji trenutak ima. Ne znam sad ovako na brzinu, kad mislim... Bilo ih je puno, a? Puno ih je bilo, znaš. Puno nekih prelomnih momenata, pogotovo kad sam bio mlađi, znaš, ono... Lomilo se, ja i sa 13 godina me otac toliko prebio zato što sam lagao i nisam išao na treninge, nije bilo mobilnih telefona i ostalo, dok su treneri došli do mene, u stvari do mojih kući, da su dozvoli da kažu je ovog nema nigde, šta radi, a već sam, kako kažem, pokazao određeni kvalitet. I onda me je tu prebio kao mačku, nikad u životu me nije udario čovjek, tad me, ja ne znam, izgazio, nemam drugi izraz zaista. Hvala mu na tome. Eto, to je neki prelomni moment gdje sam rekao, ne, naravno, tata, nastavljamo po starom. Znači, ja sam ipak upravo kad podržavam te batine, nekad su stvarno iz raja. Ja sam apsolutno. Vidi, ja imam dve čerke, ti imaš čerku i sina. Ja moje čerke ne mogu, ja sam, da sam ih dva put po guzi udario, ne mogu prosto. Sa sinom i sinom je bila druga priča. Pogotovo s takvim sinom. Sa ovakvim sinom je bilo i tekako. Što si bežao s vaterpola kad si toliko vole? Pa znaš, uhvatite malo lice, krenu pubertet. Ovi svi moji okolo, razumeš, landraju, niko ništa ne radi, zezaju se, stoje ispred, ne znam, ja prodavnice, lupam sada šta je tad bilo interesantno nama klincima. Jer ko ću ja malo, ko ću ja da probam kako je to kad ništa ne radiš. Ali, kažem, Bogu hvala sam imao oca tako kako sam imao i... Neko si ko voli život, ko voli kafanu, na kraju si postao i ugostitelj. Je li te to pratilo i kroz sportski život? Pa jeste. Iskreno. Jeste, kako nije, jeste. Ja bih uvijek bio taj koji bi inicirao neku zezanciju, dajmo vamo, ajmo tamo, znaš, ali ne nešto. Naravno, uvijek u nekim momentima kad je bilo vremena za to. Znaš, kad ljudi misle, a sportista to sad moraš... Pa i mi smo živo biće, mi smo od krvi i mesa. Mi pravimo greške svakojake vrste. Znaš, tako da i mi volimo da se opustimo. Tako da da, voleo sam. Deki Savić i ja, da li je to ta Miljakovačka škola, pošto smo obojica sa Miljakovca gore krenuli godinu dana razlike u korist Dekija je samo. Tako da znamo se ceo život i onda smo mi uvijek tako nekako to organizovali. To glupiranje, nisi glupiranje, nije to bilo glupiranje, to je baš tako kao što sam rekao, opuštanje i nama je bilo to potrebno, preko potrebno. Da ti kažem nešto, bio mi u ovoj emisiji Igor Milanović i pričali smo i o tome, Igor je bio neko ko je voleo život. Život je bio vaterpolista, jedan od najboljih ikada. Da, ali gledaj, vi toliko teško trenirate i toliko su zahtevni i ti trenizi i cijela karijera takmičenja, priprema za takmičenje, da nije ni čudo što ste morali da nalazite ventile. Zaista je tako, ovo si 100% upravo. Pa znam. Izludili bismo, znaš. To su trenizi bili, oni redovni trenizi su ti bili minimum 2 sata ujutru, 2 sata uveč. Ono je najredovniji kao trening, nemo kažemo puštanje, ne, ali ono kao idemo na trening. A kad kažemo, e sad kao ne znam, imaš neki pripremni period za bilo šta, to su trenizi sigurno 3 sata uveče, 2 i po 3 ujutru, 2 i po 3 uveče.
Da ne pričamo o pripremama reprezentacije, da smo mi znali ono, kad nas je 97. Nikola Stamenić uhvatio, tad napravio novu neku garnituru nas mladih. Mi smo trenili, znali smo po 4 sata ujutru i nekad 3 do 4 sata uveče. 7 sati dnevno. 7 do 8 sati dnevno, ali ovo ti ja ne pričam, naš. To osjećam, mi smo tu uvek pričali kroz celu našu karijeru Majdanpek. To smo bili otišli u toku tih priprema za Evropsko prvenstvo u Sevilji 97. I odemo u Majdanpek. Na pripreme? Na pripreme u Majdanpek. Čuveno vaterpolo mesto. Čuveno vaterpolo. A su imali odličan bazen u to vreme. Ne znam, da se sad, nažalost, to raspalo, kao što se sve raspada. I onda smo otišli tamo. I onda smo imali, ali to je, imao si neki hotel nesrećni koji se polu raspadao, bazen odličan. I ti si bio samo na relaciji bazen hotel. Kunem ti se za 15 dana, slagaću te da nam je dao jedno veče slobodno, samo za tih 15 dana. Naravno, mi smo se do to večer razrušili. Jeste razrušili Majdanpek. Tako da, znaš, Majdanpek nam je ostao ono kao... Što ste radili posle tih priprema? Bili smo drugi u Evropi. Bili smo klinci, ne znam, bili smo klinci, prošle godine nam je bio neki, ni 21, ja nisam imao ni punu 21 godinu. Kao i svi ostali. Veljko Uskoković, najstariji, je imao 26 godina tada. Bili smo drugi. Niko nije očekivao, niko nas nije poznao ko je došli ovi. Tad smo bili, šta je to, 97, bili smo uvijek Jugoslavija, tako je, SR Jugoslavija. Kada je došli Jugoslovenije, to je, znaš, klinci. Mi op, i finale izgubimo od Mađara, finale 3-2, i to izgubimo golom Kašaša u poslednjih 30. A usjećam se to, ono finale s malo golova. Da. Bila tvrda utakmica. I tad su otprilike čuli za nas u Evropi, za neke su čuli i ranije, daleko toga da nisu, ali za većinu nas nisu bili čuli kao, pa vidi, ovi možda i mogu i da igraju. Koji ti je prvi klub u inostranstvu? Katanija. Otišao sam u 98. sam otišao u Katani, da, Italija, na Siciliji. Bilo je teško po svakom pitanju, znaš, rođeš tamo, ne znaš, nisi znao da kažeš uno due, mislim, šta da ti kažem, mislim, nisi znao ništa. Dole južnjaci su malo poteži, drugo, dođeš u klub koji ima očekivanje će bude u prvih 6 mesta na tabeli, a mi smo završili 10 od 12 klubova, igrali play-out, da ti ne kažem, teška jedna sezona, ja klinac, 22 godine, to je, da, 22 sam otišao tamo, nepune 22, nije bilo lako, ali... Ali je bilo lepo, posle sve je krenulo kako treba i otišao sam u Brešu, pa u Proreku i bilo je dobro. Ti si jedan od vaterpolista koji je bio jedan od najboljih na svetu, ali nikad nisi, recimo, nisi bio u generacijama koji su osvajale olimpijska zlata. Ne, nismo. Osvojili smo bronzu u Sidniju, osvojili smo srebro u Atinu. Je ostalo žal za tim? Pa vidi, kako smo izgubili Atinu 2004. od Mađara, kad smo vodili u finalu 7-5, ušli u četvrtu četvrtinu sa 7-5 i izgubili 8-7, ne mogu kažem da mi nije ostala žal. Ali kad malo bolje razmislimo o čitavom tom turniru olimpijskom u Atini, negde ga nismo ni zaslužili da budemo olimpijski prvaci. To je ono kad je došlo, je li tu došlo ili u Sidneju, gde je došlo do koškanja onog i... Ne, to je došlo posle 2008. kad sam ja već doživio nesreću, to je pred Peking 2008. sam doživio nesreću, pa je tu došlo. Došlo, nešto je isplivalo bez veze što je se kuvalo, ne između njih dvojice, to je nešto. A i to je negde normalno, mislim, normalno. Svi su se nešto zgrozili, sablaznili, kao jo... Vidi, zgrozili su se samo ljudi koji se nisu bavili sportom. A mislim, šta da ti kažem? Razumeš me, razumem te, tako da... Mislim, provodiš pa to se sad desi, koškanje, mislim... Kad bi ljudi... Znaš kako, ljudi vide samo finalni proizvod u sportu. Vide samo ono kad se osvoji. Veruj mi, kad bi ljudi znali kroz šta se prolazi, kroz pripreme i sve. Nije nama teško, nema da ne bude kako je to nama teško, kako je to... Ne. To je mnogo lepo i sve, ali je, kako kažem, psihofizički zamor ogroman. Znači, ja je kažem, nije ništa teško, samo je ogroman psihofizički zamor koji nekad negde eskalira, tako je, i onda se dese neke stvari za koje mi i ne želimo da se dese. Nekad odreaguješ, pa i u saobraćaju, nekad kad si previše umoran, oteraš nekog, je li tako, gde ga oteraš, ali generalno ja nikad nikog ne bih opsovao u nekim situacijama. Inače, to ne bih rekao, tako da je to sve normalno u sportu. Imaš... Dve čerke, ili tako? Jeste, imam jednu. Koliko su? Andreja ima 20 godina. Te da kažem, imam jednu od 20. Andreja ima 20 godina, Hana ima 14. napunila, evo sad 17. marta. Čekaj, starija ima 20. 20 godina, moje Milane. Imaš čerku 20 godina. Tako je. Majko mi je. Znaš ti, kad sednemo, onda ona meni krene da drži predavanje, kada nam je objašnjava. Kažem, slušaj, sad će, okej, super, znači mi, ali nemoj sad da preteraš. Ovde malo, počne malo više priča nego što treba. Ali, znaš, pričam onako, baš je... Kako preživljavaš momke? Dobro, ima sad nekog momka, jako je zadovoljna, vidim da je srećna, zaljubljena.
Ja joj kažem sreća, stariji od nje, ne znam, 4-5 godine, kažem sreća, nemoj, ako bude bila korpa, šta ćemo onda? Lođi ti kod tate, tate će, uvek je tu da služi za sve šta ti treba, rame za plakanje, za utehu, za šta god, ali nije, volim da, znaš, volim prosto da kažem da život, kao i ja kad sam imao 20 godina, ja sam mislio što život najlepši, šta, meni nešto, da neko da me nešto zezne, da nešto, ma kaki, nema šanse. Ali dobro, ali ne preterujem to. Pušta mi da uživa i pušta mi da... Imaš super odnos sa čerkama. Imam sjajan odnos sa čerkama. Jako ne živim s njihovim majkama. Ali sa njih dve imam jedan stvarno fantastičan odnos. To je najbitniji. Najbitniji. Ja im se uvek nađem se kada im trebam, tu sam. Mislim, kad sad kažem, to zvuči sam, ne nađem se ja samo kad trebam njima. Tu smo mi, non-stop smo mi u kontaktu, non-stop smo zajedno. Ali ima svaka svoj život. Pazi, sad ova 20 godina ima momka, ova mala 14 godina i ona je već sad krenula da... Moja ima 13, tako da te znaš sve o čemu pričam. Sve znam. Mada ne mogu da grešim dušu. Hanin pubertet onako dosta dobro prolazi. Nataša se do duše malo više žali nego ja, naravno. Ali ona i živi sa njom i ona, da kažem, provodi i dan i noć s njom. Tako da ne mogu da... Koliko su ćerke imale, kada je, nažalost, došla ta... kobna noć ili dan ili... Mobile su baš malo. Andreja je imala 2008. 7 godina. Ona je imala godinu dana, godinu i nešto dana. A Andreja nije imala punu 7. godinu. 7. godinu. E sad, kad polako dolazimo do te noći i kada razmišljaš sve šta se desilo, kroz šta si prolazio, sad, nažalost, ovo je takva emisija koja te vraća u te trenutke. Ne vraća se često tako. Da. Je li se to desilo samo iz toga što si voleo takav život, voleo motore, voleo adrenalin, ili se desilo, sad kad vratiš sve, i zbog nekih pozadina, nezadovoljstava, stresova, nekih situacija. Sve je pomešano. Sve je pomešano. Evo, sve ovo što si ti nabrojio sada, znači i motor i to moje zezanje, alkohol u kafani i ono moje neće mi se nikad ništa desiti, ne može to meni da se desi. Stresovi razno razne, neka nezadovoljstva koje sam vukao sa sobom sigurno, ali pre svega ove prve stvari, mislim, znaš, ja sam motor vozio stalno i obožavao sam motor i mislim, meni motor bio ko bicikla, ali, znaš, ne ide da popiješ i da sedneš na motor. Ti si seo pijen na motoru, tako? Jesam. Koliko si imao? Pa ne znam, oni kad su izvedili neki procenat koji nije, možda nisam te šalno stalno, ne znam, 1,50, 1,70, nešto što iskrvi onako, znaš, mislim. To je to, kažem ti, to moje je bilo, opustili se malo, kao da se opustimo. To je bilo pred odlazak na Evropsko prvenstvo u Malagu. Znači, to je bilo u petak, bio je petak veče, a mi smo malo trebali da krenemo u ponedeljak ujutru. I me isto desilo petak veče. To je, to sam ja napravio prouzrokovao. I ja uvek volim da kažem i to moram uvek da napomenem. Bogu hvala u celom to nesreći, samo sam ja stradao. Nikom ništa nije bilo, jer zaista ne znam kako bih živao s tim da ne daj Bože da sam ubio nekog, da se neko i povredio šta god da je bilo. Znam, da ne pričamo... Ovde te potpuno razumijem zato što sam ja bio u sličnoj situaciji. Čak sam i bio na tom mestu u moje emisiji, pa sam pričao o tome. Bogu hvala. Bogu hvala, tako je. Da, pa... Znaš, samo smo mi... Ja sam samo stradao, šta god mi se desi... Šta si radio? Ti si preticao... A ja sam dao pun gas, preticao sam celu kolonu. Bila je onako veći... Vidi, to je sve, ja pričam o nekoj rekonstrukciji događaja po kasnijoj priči ljudi. Znači, ja se ničeg ne sećam. Ničeg se ne sećam. Poslednje što ga se sećam je da sam ja krenuo tamo iz Zrenjanina, gde sam bio sa drugarima. Smo bili tamo na peskari. Ceo dan izvezali se i bilo nam je fantastično. Ja sam kao trebali da krenemo do grada. I ja sam naravno nešto prezupčio u svojoj glavi, jer sam bio kakav sam bio. Stavio kacigu na glavu, zakupčao jaknu, jer mi je kaciga bila na ruci. Rekao, aj, polako ću ja do grada. I ja sam samo pa pokrenuo. Tad sam živeo u Novom Sadu, nisam bio kod kuće. I pun gaz za Novi Sad. Nešto sam ja kao da idem kući da spavam, verovatno. Ne znam šta mi je bilo u glavi. I posle, kažem, po rekonstrukciji drugih ljudi, ovo sve što je ispričano, ja sam pestizo celu kolonu. Već je krenulo užasno da se namrčilo se. Krenuli su munje da se... Još nije krenulo navodno kiša da pada, ali kažu da posle, bukvalno kad sam ja, kad sam pao s motora, da je takva kiša počela, to bilo ludilo totalno. Tako da, ja sam pestizo celu kolonu. E, sad, na čelu te kolone je bio neki traktor s prikolicom.
sva krivica je apsolutno moja, ja sam to i na sudu rekao, da ne bude sada, ali prosto taj traktor s prikulicom nije trebao da bude na magistralnom putu. Nema pravo da ide magistralnim putem. Mislim, splet okolnosti koji je takav bio. Jugo je krenuo njega da pretiče, on mene nije čuo, jer, znaš, ako se čuje motor koji ide, ja sam išao 200 na sat. Motor, kad ide 200 na sat, ti ga čuješ, vidi kilometar unazad ga čuješ. Čovjek, dečko ga nije čuo i ja sam se, i on je krenuo da ga prestiže i ja sam u toj brzini mojoj ludačkoj, nisam nikako smeo, ja sam tačno njega pogodio u zadnji deo auta, Bogu hvala, jer da ne daj Bože da sam udario u njegova vrata, ja bih njega prepolovio. Čekaj, ti nisi stigao ni da kočiš? Kažu da, da je trak kočenja bio minimalan. Minimal, da. I zato sam ja sam udario u njega i oni su mene našli 86 metara. Došao je posle policajac, vidio sam policajca koji radi uviđaj, igrom slučaja sam ga vidio u nekoj kafani. I on mi je prišao čovek i rekao, znaš da sam ti, da sam ja radio tvoj uviđaj, ti si leteo 86 metara. 86 metara ste dalje, koji... kao pišonju i žugu. Da, pišonja i žuga su pamtili dobro. E, našli su ga. Da, i ja sam odleteo. S tim što on kaže, mi smo tebe tražili na nekom mestu koje je bilo logično, po udaru motora u kola na po celoj rekonstrukciji toj na licu mesta, a smo te našli na šestom mestu, znači na totalno nekoj kontrastrani. Sreća da sam ja pao sam neko đubrivo. Da prostiš, znaš, ušto sam pao u govna. Crni, da, pao si u govna. Tako, pao sam u govna i govna sam me spasla. Tako da, i kako sam pao, meni je pukla, valjda, to su mi posle doktori pričali, mi je eksplodirala ova karotida koja, valjda, ide iz srca u mozak, ali sam ja svojim položajem tela sprečio da iskrvariš. I doktori, Bogu hvala, evo, da se naježim, ta pomoć je došla za 15 minuta, što je maltene nemoguće. Recimo, ove mnoge stvari nisu 86 metara. Meni policajac kad je rekao, znaš, jako, ja sam ono rekao, daj, ja isto koji ti rekao, čeče, to je futbalski teren. Futbalski teren. Kažu, nalo, ludače, znači, merili smo sve, ne pričam ti, ja sada bi ti ovde kao šta, da mi platiš tu rupiću. Znači, vidi da si leteo, ali ti nisi leteo, ti si se tu i kotrljao 86 metara, udarao, padao. Kako si ostao živ, čovječ? Šta su ti rekli, doktori, kako si ostao živ? Pa Superman. Ne, ozbiljno, ne znam. Pa ne znam, Milane, oni su... Vidi, ako si za dva dana trebao da kreš da pripremi, ti si bio fizički... Nikad spremniji nisam bio. Je moguće da ti to spasilo? Kažu doktori pre svega, da me to, mislim pre svega me spasio Bog, spasila me neka viša sila, a posle toga me spasila moja fizička sprema i pa spasili su me doktori koji su se toliko zdali oko mene. Gde sam ja, znaš, slušao sam raznorazne komentare i čitao sam raznorazne komentare, nažalost, jer ja sam bio, posle ćemo pričati u nekom psihofizičkom groznom stanju. To mi najviše interesuje. Ali, znaš, posle kad ti vidiš, eto, njega su spasili, mnogi umru. Mislim, kako kažem, mogu se složiti u jednom delu da je to istina, da su se oni potrudili malo više oko mene, ali... Ja se sećam, ti mi ispravi, izvini, molite. Sećam se da je to tolika bila šok, tragedija, znam koliko sam ja bio tužan. Sećam se da je čak lično, tad je predsednik Tadić bio, da se on lično... Jeste, angažovao se, bio čovjek i pomogao da se neki antibiotik mnogo jak i bitan, da mi ne bi ocekli ruku, angažovao se da ga dovezu avionom hitno iz slagaću te sada Švajcarske, Slovenije, slagaću te. Tako da, ali hoću da ti kažem, koliko god moram da biram reči, jer će ljudi da pogrešno shvate, ali prosto ja sam tad bio jedan od popularnijih sportista, bez lažne skromnosti, sad da ja ne pričam, tako, ja sam bio jedan od popularnijih sportista u zemlji i sad zamisli takav dođe na operacioni sto i saobraćaja nesreće. Negde je normalno, kako kažem, normalno je, ne znam sad drugo da kažem, negde je normalno da će on, da se, eto, malo više potrudi. Dačo, da ti... Ne obezvređujem ja druge ljude, ne daj Bože, ma misli, znaš, ali... To je... Ja mislim da svuda u svetu to tako. To se ja stalno, pošto sam, eto, u neku ruku isto javna ličnost. Pa isto, ja se non stop raspravim. To je isto kao ti sad, dok si bio, recimo, ugostitelj. Dolaze ti razni ljudi, ti si prema svima, ti si sjajan bio domaćin, prema svima. Ali kad ti dođe neko ko je poznat, i ako ga ne znaš, ti mu ukažeš odmah neko drugi. Ukažeš na malo veće poštovanje i čast. Zbog toga što radi... I to ne znači da si ti prema drugima loši, nego je to normalno. Upravo to, eto, upravo odličan si primjer dao. Tako da...
Ne, eto, ti doktori, kažem, po, negde su oni, oni su sami meni posljedili. Bila je jedna divna doktorka, ona anestezijolog, Dana Hajduković, i ona mi je rekla, sine, pa tebe sam Bog spasao. Kaki sad kao mi, ja, Bog znam, kažem, kako, tu je bio doktor Jovan Pfau, kako se, ja, plastičarku moju sam zaboravio, evo, mislim, pomenut ću sigurno ženu, predivna žena koja mi je posle pomogla, spojila me sa drugom ženom u Francuskoj, koja me ovaj, kako se zove, posle, tamo sam u Francuskoj, ima neke operacije, čisto da vratim bar neku funkcijicu u ruke. Ali ti doktori su prosto svi bili kao, ne znamo šta se desilo, uglavnom jesmo, okej, okay, nisu oni to rekli, ali to je trebalo to da znači. Da, pomogli smo, mi smo radili šta je do nas, ali tebe Bog spaso, kraj priče, mislim. Vidi, kad ispričaš sad sve ove detalje koje podsjetiš, koje možda neki znaju, ali ja recimo sam sad čuo prvi put, ili sam možda zaboravio, pa, ali ne znam ni da li te i Bog spasio, spasilo te nešto... Nešto, neka luda nešto, sila, nešto, znaš, nešto luda ludačka, sila. Ludačka, jel, 80, 200 km na sat na motoru, udariti, to je, gledaj, to stavljaš sve pare da je taj čovek poginuo. Ne možeš da se kladiš na drugo. Nije ostalo ništa od njega. Da. Ali kažem, to đubrivo mi pomoglo. E, a kaže mi, koliko si bio u komi? Pa, oni su mene, doktori su mene uveli u komu zbog tih, zbog ogromne povrede ruke. Mislim, ruka faktički trebala da bude odsečena iz ramena. I oni su mene uveli u komu i držali su me mesec dana. Tačno, ja sam 27. juna uveče stradao, oko 8-9 uveče, i oni su me probudili iz kome 28. jula. A ja sam izašao iz bolnice skrog 28. avgusta. I sve neki da, mislim sad kao, znaš, 28. jun je Vidovdan. 28. jul nije ništa bitno, a 28. avgust je mala gospojina, 21. septembar, moj rođendan. Eto, tako eto, da je ovo velika. Ovo je velika gospojina. Tako na neki, znaš, padnem na neki bitan datum i izađem iz bolnice na još bitniji datum. Znaš, ima neke simbolike. Ima. Ima dosta simbolike. Ne neke, ima baš puno simbolike. I otišao sam u Francusku na prvi pregled na Svetu Petku. Moja žena je veliki vernik i ona baš je ono, kako kažem, posvećena, ide, nedelja se zna, ide se u crkvu. Stvarno? Ma ti ne možeš da shvatiš. I roditelji su, to jest otac je takav i jako, jako poštuje sve. Ali da ti kažem nešto, jel mi veruješ da gotovo svi ljudi ovde koji pričaju svoje priče, svi su ili se okrenuli ili povezuju sa Bogom. Ja sam se od tada... Znači, svi su se... Ej, nisam bio do tada, kao ono, uvek je bilo, ma, ne interesujem. E, ali gledaj, svi su, znači, svi su ono, šta god im se su shvatili da duhovno, da izgleda da ima nešto. Ima nešto. Ne mogu da sad kažem, mislim, da me ne zamere vernici zaista, kao je Bog, okej. Ima nešto što postoji, neka energija koja očigledno kruži, neke stvari se ne dešavaju tek tako. Ne dešavaju se, prosto se ne dešavaju tek tako. Ovo što me sada zanima i što može sada pomogne ljudima, a ima ih puno, verujem i znam po komentarima, radeći ovu emisiju, bila mi je ovde Nataša Kovačević sa sličnom pričom i stvarno posle komentari mnogima je pomogla. I to je najbitniji trenutak, pa bih volio o tome sada pričamo. Budiš se, taj trenutak kad si ti, ne kad se budiš, nego taj trenutak kada si svestan i informacije si prihvatio i znaš šta ti se desilo, ruka da više ništa, da je gotovo sa dosadašnjim načinom života, da je, kako se čovek s tim bori. Neko kao ti doživljava nas po energijama i po tom adrenalinskom načinu života kao slične ljude. I uvek sam sebe razmišljao i teško mogu sebe zamisliti. Kažem, uvek sam skidao kapu ljudima kao ti, ali ja mislim da ja ne znam da li bi, gde bi našao... Ma bi. Ne, verovatno. Vidi, ja kad sam se probudio, ova ruka je ovako bila vezana gore, to je bila ogromna, nekada, zelena nešto, sve zavijeno, mislim, naravno, zavoja i sve šta je bilo. Naravno, ja ne osjećam ništa, ne osjećam. Mislim, mada, vidi, ja sam tek ustao iz kome, ne znam gde se nalazim, mislim, shvatam da se nalazim u bolnici, ali i oni meni objašnjavaju sada šta se desilo. Moje prvo pitanje je bilo da li još neko stradao. Znaš, to je retko kad ko čuo, mogu da čuje. Ja prvo što sam pitao, ja sam pitao li još neko stradao. I ta žena mi je rekla, ne, kao, nije niko samo stija, sam rekao, Bogu hvala.
I posle toga, vrlo brzo sam ja sve ukapirao, mislim, sad kako ti kažem, koliko to, sad ne mogu ja sad da ti kažem da sam ja to ukapirao za minut, za dva, za ne, sat. Ne, ne, ja ti kažem, trenutak kad si ukapirao, šta, kako sam sa sobom. Ali, vidi, ono što je meni bilo u glavi, ja sam sam napravio čitav problem samom sebi i doveo sam sebe u to stanje u kom sam bio i rekao sam sam ćeš da se izvodiš iz ovog stanja. Nećeš sada. Mislim, kako ti kažem, prvo mi je bilo ono, bilo mi je, prvi osjećaj mi je bilo, je li ovo moguće da se meni desilo? Je li moguće da sam ovo napravio? Je li moguće da ja neću više da igram vaterpolo? Da li je moguće da ću da ostanem bez ruke? Da li je... A posle toga vrlo, vrlo brzo je prošlo i ja sam rekao, ovo je sad vaga koji jeste, idemo dalje. Idemo dalje u smislu, ti moraš da se izvodiš iz ovoga što pre. Samo što ja nisam znao kad je to što pre. Da. Jer vidi, ja se budim u šok sobi, bilo je za koga se sećam nekih 8 kreveta. Ja, dve garniture ljudi umrlo, jedino sam ja ostao. A da ti ne kažem kako to funkcioniš u šok sobi. Znaš, oni umru, pa ih ovaj dones, pa ih stavi u kesu. Tada, ne znam sad kako, da se nešto menjalo, stavi ih u kesu. Pa za zatvorenu kesu, onaj zip ovoliki. I onda oni moraju tu da ostanu, ne znam koliko zakonski moraju da ostanu tu tako u toj kesi, dok ga ne odnesu. Mislim, hoću ti kažem, gledaš te sve grozne stvari, kažeš, pa majmune, jedan, jer nemam drugi izraz. Si sebe doveo u ovo. E, ima da se vadiš kako znaš i umeš. Znaš, ja bih mogao iz te šok sobe da ti pričam, mislim, toliko domi, sad se smijem, veruj mi, do skoro mi nije bilo, do smeka kad se setim. Znaš, na primjer, ovako sad ležim i tačno preko puta mene, a ja sam pritom intubiran, ja ne mogu da pričam. Ja i posle kad su mi izvodili tu intubaciju, isto glasni i ostane su ti oštećene ove glasne žice. I sad... Izvini, pre nego što ispričaš to, samo ovo, pošto svi znaju za ruku i to, koje si ti sve povrede u stvari imao? Pukla ti je ta... Tu, dobro, karotida i šta još pukli, ili kako se već, ja da ne lupetam te doktorske, jer su mi čupali onda posle iz butine tu arte, tu glavnu venu i stavljali da bi mi morali su, ta vena morala bude nadomešćena. Pa ništa, da sam rebra, ali nisu se oni obazirali, oni su mene ostavili takvog, mislim, ostavili, Bogu hvala su mi, mi su samo borili jadni ljudi, ti doktori, da mi ruku spasu i da mi spasu život, prvo da mi spasu život, pa i ta ruka, onda, u stvari, spašavali su život, pa ruku. A ono posle, mislim, ono što sam ja, kad sam se probudio, osjećaj, bolela su me rebra, izgleda su i rebra bila slomljena, ključna kost mi je ostala sva onako, ali koga briga za ključnu kost, imam na telu, imam... Kad sam izmerio 2 metra i 10 cm ožiljaka imam samo od nesreće. Na licu? Na licu ništa. Imam samo tu, malo i tu. Ali ova cela noga je, na primjer, ožiljak jedan ovolik, jedan sa svajem u ožiljcima. Ali ništa, to sad izgleda onako mačo. Čekaj, i ležiš? Ležim i gledam. I tu gore iza mene sat. I sad je kao, ajde, kao, znaš, umoran. U stvari, umoran sam. Ne znam ja šta, rasturen sam. I oni mene su svako jutro vodili na previjenje. I oni mene odvedu dole na previjenje. Dok se odmota ta ruka, oni mene malo onako uspavaju, da malo te nadrogiraju. To je osjećaj mnogo lep, mislim sad ja. Ali tad mi je bilo, mnogo mi je prijelo. Onako malo me ošamuti, joj što mi je dobro, samo da nisam u realnosti. I oni me sad vrate gore i sad se ja tu borim malo sa snom. I sad ja zaspim. Ja zaspim, probudim se, mislim sam spao 2 sata, 3 sata. Ja spavu recimo, ma kakvi, nisam 5 minuta, 10, 15 minuta. I ja sad sestru nekako dozovem uspjeno. Ja ovu levu ruku isto nisam mogao da podignem uopšte. Jer ja sam prekještio neke živce u vratu koji rukovode i ovo rukom. Ja i kad sam došao kuće, ja nisam mogao ovako da se nagrijem da popijem čašu vode. Mora neko da mi gura lakat. Hoću ti kažem sad, u celoj tom, ja kako sestru dozovem da je trepćem, mislim, te kada nam je prišli, sad nekako mi se sporazumimo, ja pitam da li može taj sad da se sklonim, da ga ne gledam. Jer nema potrebe da gledam u taj sad. Kako vreme stoji. Tako je, ne interesuje me koliko je sad. I ona kaže, izvini, stvarno ne mogu, žao mi je, zato što od treba, ne znam, zbog bolesnika, kad daju lek, zbog svega ostalo, kažem, naravno. I moram priznati, stvarno su tada bili, i te sestre su bile jako ljubazne i dobre prema meni. Ali reci mi ovo, ti se polako jačaš i to, jer ti imaš nadu. Ili ti jasno da... Imam nadu. Za ruku. Imam, jasno šta je pitanje. Imao sam nadu. Verujem, imao sam nadu. Pa slagaću te. Veliku nadu sam imao dok sam bio u bolnici, dok sam bio, dok sam još, ja znaš, pa sad ti se tu pričaju, pa sad postoje ove opcije, one opcije, sad se tu, znaš, ja vidim da tu ništa ja ne osjećam, ali, pa otkud ja sad znam, pa ti nervi ne mogu da se spoje, ali mogu neki da se mišići izvade, premeste i ne znam šta je tu sve još bilo.
sad, kako ti kažem, želim da verujem da možda bude bolje. Negde mi je bilo jasno da je situacija nije baš najsjajnija, ali ja želim da verujem da će da bude bolje. Međutim, kad sam izašao iz bolnice vrlo brzo, eto, znači taj sledeći mesec, kad sam izašao napolje, kapirao sam da tu nema ništa, da ja moram da prebacim svoj mozak, moj mod i moje razmišljenje, to da će ta ruka da, daj Bože, da mogu, evo, da radim ovo sa što sad radim. Jer ona je visila, bukvalno, ona je visila ovako kao drvo, kao trupac jedan. Ne. Ja sad nešto više mogu uzmem. Aha, neke stvari, jeste to iz ramena uglavnom. Da. Ali, znaš, ona sad tu nešto mrducka. Da. Bio sam svestan da od šake nema ništa i to su mi doktori odmah rekli. Ne, zaboravi šaka, to ti je nemoguća misija. Da. Tako da, ovaj... Ništa, onda smo se, kako se zove, fokusirali na to da nađemo vrhunskog doktora i da, jer kod nas takvog doktora, svi su preporučivali jednog doktora u Beogradu, ali smo posle shvatili da on u stvari stručnjak za šaku baš za te, i ne za tako teške povrede. Jer ja sam presekao svih pet nerva koji rukovode iz mozga, mozak rukovodi kroz te nerve desnom rukom. Tako da sam ja njih sve odsekao i tu nije bilo spasa. Sad je trebalo se tražiti ta neka alternativa za obilazni put preko mišića, gde se mišići skidaju i sad na. I mi dođemo do tog doktora u Parizu, neki čuveni doktor Oberlan, koji je već bio pred penziju, a drugi, sad slagaću ti, nemo više, nisam zaboravio sa njegovo prezime, doktor koji je učio od njega i kao, ja te predajem u najbolje ruke, pa kao šta ti Bog da. A pre toga, naravno, na prvom pregledu mi rekao, kako ti, pošto mu je doktorka naša objasnila ko sam ja, mislim, ko sam, smislio sam, vaterpolista, bivši vrhunski sportista, bla, bla, ono je kao, pa šta ti radiš na motoru? To bi bilo kao da ja radim sa motornom testerom. Rekao, doktore, ili me operišite, ili me pustite kući. Nije mi baš do predavanja sada. Nisam došao. Da, nisam, nemoj, molim te. Valjda sam bio baš simpatičan i primio me i, eto, imao sam neke 4 operacije tamo. Reci mi, jel si tada u tom... Kad se to sve dešavalo, znači, život ti se menja i iz korena. Verovatno je bilo ljudi koji su te iznenadili pozitivno, koji su potvrdili ono što si mislio. Je li bilo, što si mislio o njima, je li bilo ljudi u koji si se razočarao? Nije života mi. Nikoga se nisam razočarao. Ja sam, generalno, pre svega toga, ja sam znao od koga šta mogu da očekujem. Nisam se možda tako ponašao, ali sam uvek znao šta od koga mogu da očekujem. I ja imam jednu ludačku intuiciju, koja kad god sam slušao intuiciju, što se tiče ljudi, što se tiče ošte i situacija raznih, ali što se tiče ljudi, kad god sam slušao svoju intuiciju, nisam pogrešio. Kad nisam poslušao, naravno da sam pogrešio, ali hoću da kažem, da, ja sam, nisam se razočarao ni u koga, jer sam znao šta od koga mogu da očekujem. Od svih tih mojih najbližih, oni su i ostali, bili takvi odmah posle nesreće, ostali su dan danas takvi, tako da tih par ljudi smo, ono, kako da kažem, oni su mi negdje pomogli, vidi, situacija je grozna kad ti dođeš kući i kapiraš, ti, u stvari sad treba da sebe definišeš samom sebi, da definišeš da ti u stvari više nema ničega i sad ti treba da kreneš neki novi život, odakle? Nisam ga kretao do duše od nule, ali veruj mi, vrlo blizu nule. Vrlo, vrlo, vrlo blizu nula. Jer ti se sve promenilo. Jer ja, šta ja znam u tom momentu da radim osim da igram vaterpolo? Ne znam ništa. Neke parice postoje. Ok, važi, super. Ali šta, sad ću ja da odjednom postanem biznismen. Sad ću ja da ulažem gde u... Kako? Drugo, ti si u jednom psihofizičkom stanju. Ne znam, teško je objašnjivo. Ne znam da ti kažem. Mislim, naša... Reci mi ovo pre nego što, pošto me zanima i pitaću te neke stvari, ali ovo me... Sad prvo mi ovo reci. Kako su, pošto, ajde, ova mlađa je baš mala, ali ova druga je već u nekim godinama kad može. Kako su oni reagovali? Puno. Andreja, kako se sećam, ništa. Ona je dete uvek nasmejano. Ona kad god šta god je, valjda njoj je bilo, ja sam bio nasmejan uvek prema njoj i tada kad je dolazila, znaš, dođe pa vidi, pa kao sve super. Kako kažem, trudio sam se da to dete ne oseti. Ne oseti, da. Ali to, znaš, ako deca, koliko su radoznala, zagleda šta, pa te boli, pa pipa, pa ovo, pa ja, pa... Ali mislim da to nije... Sad, nije nešto tragično doživjelo. A ovo mala je baš bila mala, mislim. Ne, bala, mala, da. Ona je imala blage veze, Hana je imala godinu i par meseci. Ti si u tom trenutku bio u braku sa Natašom. Tako je. Vidi ovo, kad smo se čuli, sad, posle dužeg vremena, vidjeli smo se i kod tebe u kafani i tako par puta. I kad smo se čuli, sada kad sam te zvao za emisiju, ako sećaš, rekao sam ti,
prvi put mogu da kažem da mi zvučiš onako baš totalno sreću da imaš ponovo ono što si uvek imao u glasu. Uvek kad sam te sretao do sada, super si ti bio, ali sam osjećao tu neku patinu. Kad si definitivno, evo i sad kad sam te video, taj sjaj u očima, to stvarno izgledaš fenomenalno. Baš sam se iznenadio. I drago mi je, mnogo mi je drago zbog toga. Hvala ti. Vidim da si konačno sve postavio na svoje mesto i da sad ideš dalje i da si zadovoljan. Pa jeste, znaš, trebalo je dosta vremena da se raščiste razno razne stvari, mislim, znaš, kako ti kažem, od nekog mog života koji sam ja vukao i pre ove nesreće i sve što se dešavalo, vreme nesreće, posle nesreće, mislim, ono, kad sam izašao iz bolnice, ubrzo usledio razvod braka, to je trebalo sve prevaziti, ono, prevaziti, znaš, kako kažem, svaki... Je, mogu te pitam nešto intimno, ne moraš da odgovoriš ako neće. Da. Koliko je nesreća uticala na razvod? Pa ja ne znam, mislim, ne mnogo. Mislim da ne mnogo. Ne mnogo, a? Mislim da ne mnogo. Mislim, već je to bilo viđeno da se raspadne, tako da nije to... Ja, to je raznih priča. Tu se konstruisalo sve i svašta, ma to je, vidi... Nebitno. Ja sam ćutao jer nisam želeo uopšte da dajem povoda, jer bi se to onda samo to provlačilo i već se dovoljno su provlačile neke druge stvari za koje nije bilo baš preterane potrebe. Ali, kako ti kažem, onda vremenom prosto... Ja tu ušao sam prosto nešto oko Vaterpola, Vaterpol klub Vojvodina tamo, jer ja sam zadesio u Novom Sadu. Ja kao beogradsko dete, beograđanin, ja odjednom sad tamo u Novom Sadu, da, kako kažem, sam primoran, živim tu. Jer eto, meni se malo život, kako kažem, 2000, koje godine, neke, ajde kažem, pete, šeste, naginjao oko Novom Sadu, jer je Nataša bila tamo i onda sam ja prosto, kako kažem, imao sam kuću i u Novom Sadu i u Beogradu. I to je bila ta neka relacija. Posle kad sam pao, pošto ona bila tamo, da kažem, locirana, stacionirana, to je smo bili tamo, sam eto ostao u Novom Sadu. I onda, ok, lagano, ali kako ti gledaj, znaš, malo je naporno, teško, kogu god su mene tamo dobro prihvatili, ali to nije moja sredina, nije moj grad, nisu moji ljudi, svi moji prijatelji su bili u Beogradu. Bilo je to mnogo, znaš, ja sam, ne mogu da kažem ni da sam živeo čak u tom gradu pre nego što sam pao s motora. Jer živeti je nešto drugo, živeti je provoditi vreme. A ja sam dolazio i odlazio iz Novog Sada i dolazio i odlazio, jer tako na toj relaciji sam živeo. Plus inostranstvo. Tako da, kako se zove, trebalo mi malo vreme, osim, znači, Vaterpolo klub Vojvodina, tu sam bio neki godinu dana, onda sam pokrenuo kafanu tamo u Novom Sadu, ali sam sve vreme težio da se vratim kući u Beograd. I dok to sve nisam, naravno, među vremen, pre toga sam se razveo, ok, to je bilo kao teško. Teško prosto zato što ti dolazi još jedan napor. U stvari, meni je bilo teško što se ono onako pisalo po novinama i meni je bilo teško. Ja sam negde bio, kako kažem, malo i kao da se, nego kažem, sad skino ranac sa leđa, ali bilo mi je, konačno, ajde više da završimo sve to. Dobro, nisi se osjećao lepo u tome, tako je. Da, završimo sve to. Ali onda, znaš, ona sva pisanja po novinama i sve ono što se vrtelo i što je onda krenulo gaženje, čekajte, znaš, i normalno bi poludeo, ne ja, tako onda kako se zove. Ali dobro, onda sam otvorio kafanu, kafana je dobro išla tamo jedno, koliko sam tamo bio sa slagoćice s kafanom, 2,5 godine. I onda sam stvorio susude da se vratim za Beograd, vratio se za Beograd, tu sam nastavio s beogradskom kafanom i onda je... Lagano krenulo sa Majom, sam ja vrlo brzo po povratku u Beograd krenuo. Kažeš mi da hoću da dođem do toga da sam uz nju nekako zaista mi je pomogla puno. Koliko je Maja, koliko ti Maja znači? Jako puno. Veoma puno je uticala na konačno moje neko otrežnjenje, na konačno moje shvatanje da u životu ima i drugih bitnih stvari, a ne samo zezancija. Kafana kao post, kako kažem, ja sam postu posvetio jako, ali ono je kao dobro, super. Ali ja sam svaki put kido kad se neke stvari dešavale u kafanu, kaže, čekaj bre čoveče, pusti bre više kafanu, sve si to prošlo u životu i sad se ti nerviraš oko toga, ne znam sad, zato što da li je bila inspekcija, da li su konobari bili ovakvi, da li u kuhinji izašlo nešto loše, daj bre. Tako da mi je puno mi je pomogla oko svega toga i prosto mi je ulela jednu sigurnost da zaista... Kako ste, gde ste se upoznali? U kafani. U kafani. Znaš, tako, da, puno mi je pomogla da se, kako je to, hoću da dođem do toga, kažem ti to što ti kažeš, da sam uspio svu patinu, svu paučinu da skinem sa sebe. Nadam se da jesam. Drago mi kad čujemo tebe, nisi me dugo video, znamo se, a nisi me dugo video. Neki ljudi isto tako, koje znam dosta dugo i koje kad vidim, kad mi to kažu, ja verujem i ne mogu bolji kompliment da mi udele, znaš, tako da...
Naravno da imam ja i svoje, ima svima naših problema, svi se mi susrećemo sa svim i svačim. Eto, negde posle 10 godina sam ostavio tu kafanu, pa sam stao, pa naš, gde ću, staću. Ali opet sam imao osobu, Maju, pored sebe, koja, e, alo, polako, lako će, rešit ćemo, sve je rešivo. Lepo ti kad imaš nekog, znaš, da podmetne malo rame, ne stalno da se ti podmetne. Ja se njoj podmećem koliko god mogu i ja idem i trčim i jurim za njom u smislu kad god igra. Ja prvo obožavam to što ona radi. Ja vrlo dobro mogu da je shvatim, kako je kažem, svakog momenta što ona preživljava. Ja znam tačno kako koja utakmica dolazi, ja znam kako će ona da se osjeća, tako se ja postavljam. Jer zašto? Ja sam to sve radio. Zato vrhunski sportisti uvijek mogu zajedno. Dobro sportista i sportiskinja, da me pogrešno ne svati neko. uvijek dobro funkcioniš. Kad pogledate sve te sportske parove, uvijek dobro funkcioniš i se dobro razumije. Jel ti pomoglo kod Maje i to što je toliko okrenuta crkvi i te stvari? Pa ona mi je, jeste. I ona mi je malo... Ja sam to, naravno, jer ja sam uvijek... To je moja majka kaže, ti si antiprotivan, šta god to njoj značilo, ali ono, ti si protiv svega. I onda je to protiv, mislim, bio protiv crkve, ne daj Bože. Njeno mi je bilo malo preterano, kao, ajmo nedeljom u crkvu, ajmo svaki nedelj u crkvu. Kažem, pusti me, ostavi me crkve, čoveče, kakva crna crkva, ostavio ću da spavam nedeljom. Mi je nedelja bio jedini slobodan dan i sve ostalo. A pro drugo ne volim da spavam, ako hoću samo da ležim. Tako da, malo po malo, i evo sad. Evo, sad u Istanbulu, a ja sam jako često u Istanbulu sad u ovo poslednje vreme bio, sad ću biti malo manje, ali evo, godinu i po dana sam bio non-stop maltene. Ono mi svake nedelje, op, idem u pravoslavnu crkvu, ima jedna bugarska, ima jedna grčka crkva, idem u te dve crkve, odem tamo, zapalim sveće, pomolimo se. I to je, nije sad to ništa preterano, da ne bude, da moj kum Žare Petrović, moj najbolji prijatelj, da mi kaže, vidi ovoga, sad je postao veliki vernik. Ne, ali prosto, pomogla mi da se malo pronađem i u tome. Lepo je. Daje neki mir, daje... Pa i to je još jedan dokaz da uz te stvari koje spomenuli, u stvari je ljubav najbitnija. I koliko je bitno da imaš nekog ko ti skine tu paučinu, dobro si rekao i sve. Ljubav pobeđuje sve. Ja nemam P patetike, a ljubav pobeđuje sve. Jer ranije kad bi to čuo, onda bi naš... Onda bi ja prevrtao očima. Kaka ljubav, šta pričaju? Ljubav pobeđuje sve na svetu. Kad voliš nekoga, kad imaš nekog ko te voli, da li je to bila žena, da li je to bila devojka, da li su to deca, ne znam, mama, tata. Najlepše je kad imaš sve to, bez devojke, imaš ženu, ali nemaš devojku. Mada nije loše, nisam. Evo, ja se ne bih tu snašao. Jeste, jedna žena dovoljna. I dosta, dosta. I onda je to najlepša stvar, kako kažem, kad je to porodica, široka porodica. To nema ništa lepše. Ja gledam moju Maju, na primjer, Maja ima porodima oca, majku, brata, sestru. Rođenu brata, rođenu su one najmlađe dete, naravno mezimica, najuspešnija, najbolja, ali, mislim, šalu na stranu. Ali oni, kako se oni vole između sebe, znaš, mnogo lepo, ja sa strane kad to gledam i, kako ga kažem, ja nisam to u mojem, ne kažem daleko od toga, mi smo se svi tu voleli, a nije bilo tog načina ljubavi, ne, te vrste ljubavi nije bilo. Tako da svaka velika ljubav pobeđuje svo veliko zlo. To sam siguran. Kaži mi, kako ti pada uloga, da tako kažem, u toj sportskoj vezi žene... Jesi ti žena sportista? Malo je zeznuto, moram priznati. Jeste. Ali sam nekada, znaš, rekao, ti zgodim... Vidi, ja sam neko ko je ipak ostvaren čovjek. Ja tako imam iza sebe karijeru vaterpoliste i karijeru kafandžije i proživao sam život, vidi ga. Ne želim ja još da ga živim daleko od toga, ali imam... Lepo mi je, imam, da ne čuje zlo, sve mi je lepo u životu, sve. Već velika većina stvari je dobra. Tako da nije mi teško da skuvam ručak, da stavim stvari, da se peru, šali se. Da, ja sam, kako kažem, ja sam preuzeo to ulogu, da kažeš, žene sportiste, to je ja sam muž sportiskinje i u jednu ruku muž sportiskinje i stvarno mi ne pada teško, mnogo mi je lepo. Jedino što se ja osjećam beskorisno kad ne radim ništa. Znaš, kad nisam društveno koristan, onda me malo uhvati... Kao što sada, posljednjih godina i po dana, nisam apsolutno ništa radio, nego sam bio muž sportiskinje i to me onda... Jesi kafanu... Kafanu sam sve... Jesi zbog korone ili si... Pa vidi, korona mi je samo dala taj posljednji impuls i da mi kaže, zatvara jer ovo neće na dobro da izađe. Bogu hvala, intuicija mi je rekla da treba to da uradim i to sam uradio i nisam pogrešio. Pogledaj sada šta se dešava s ugostiteljstvom. Evo, danas sam bio s drugarom,
ti ne kažem koji su to dugovi. Kažem, Bogu hvala, prosto nanjušio sam, kažem ti, svojom intuicijom da će to nešto, da neće biti dobro, da ne treba nastavljati, da ne treba više upucavati svoje pare, da tako se izrazim. Da, da. I rekao sam kraj. I zatvorio i završio s ugostiteljstvom i onda mi se stvorio taj višak vremena. Ali sam sreć, mislim, bilo mi je lepo jedno vreme, pogotovo u prošle godine kad sam išao na 10 skijanja za sezonu i onda je došla korona i kao... Čekaj, voli skijanje baš, a? Je to od uvek, od malena? Od malena, ja... Pa ti ja moramo da odemo na skijanje zajedno. Kad god, ja skijanje... Vidi, zovem te. Milanče, ja skijanje... Ajde, ova sezona je sad... Gotova nam je ova sezona. Ali sledeće, da će Bog da se otvori. Ja ću te podsjetiti. Ne, zovem te sigurno. Obožavam skijanje. Kaže mi, je li Maja planira Kopački oklin da okači? Kopački će da okači teško. Potpisala je novi ugovor za još dve godine. Majke? Da, u Istanbulu. Ko godine ona ima? Maja ima, sasvim me zbunio, 37 godina. Če da napuni u 6. avgusta. I potpisala je na još dve. Tako je. Ona je toliko dobra da je potpisala na još dve godine. Ne znam se, sad sam mrtav ozbiljan. Jedan od najboljih tehničara. Pa ja verujem. Realno, nemoj sad. Realno najbolji tehničar sveta je trenutno sigurno. Nema boljeg tehničara sveta sigurno. Ja me zezaš. Sigurno. 100%. I onda ovaj klub, sad ona je u Vakif banku, bila dve godine ove. Pre toga je bila dve godine za Džibašiju, isto istambulski vrhunski klub. I sada Vakif bank se lomi, treba da ne neko kineski, sada ne davim. I uglavnom, Maja dogovori sve sa Džibašijem i ovi se sete da bi ipak trebali nju da zadrže, ali ona je sve dogovorila, dala reč i rekla da ja... Da. Mislim, nije im rekla, potpisala sam, ali ona je potpisala ugovor tamo, završila je sve, to tako, mislim, funkcioniše. Znači, gledat ćemo je na olimpijadi. Gledat ćemo na olimpijskih igrama 100%. I imamo najboljeg tehničara. I imamo najboljeg tehničara sigurno na svetu, njima da se poklope neke stvačice i ono između sebe da se dobro... da dobra atmosfera i energija bude... Pa ja mislim da jeste, ne znam, ti sad bolje znaš. Jeste, sigurno, ne. Vidi, ne bi pravili, ne može veliki rezultat da se napravi bez dobre atmosfere. Pogotovo one su vezale dva evropska prvenstva za redom, olimpijske igre, vicešampionke i svetske prvakinje. To je drugačijim redosledom, ali to je to. Tako da, znaš, nemoguće da naprave takve rezultate da ne vrede toliko. A vidjet ćemo sad, morat ćemo još malo tu da budemo... I drugi posao koji bude radio, morat ću još malo da bude muž sportski. Ali sa zadovoljstvom to radim. Zaista sa zadovoljstvom. To je najbitnije. Pa to vidi, to su najveće glupi. Ti kad voliš nekog, za tu osobu ćeš sve da... Moja žena stalno zeza, vidi, moje vreme tek dolazi, zarađivaću pet puta više od tebe. Ja kažem, pa jedva čekam. Ona kaže, nećeš moći. Ma ko neće moći? Jedva čekam. Ali žene tu greše. Ja verujem da i Maja isto to, ovo što ti pričaš. I ona isto mislila, ma kak je ovaj ludak? Ovaj ludak, ma deće ovaj to. Ne, meni je uživanje. Samo mi kažem ti, neki moment mi dođe ono... Naravno da dođe. Ali prosto... Ja kažem, bre, jedva čekam, samo kreni, pratim te svugde. Prati i uživam. Ali ona, na primjer, naš, kad smo mi počeli se zabavljamo, isto interesantna priča vezana za ruku. Ona je jedno, dve, tri godine istraživala kako bi mogla ona da meni da... Ono, kao da me pošalje, da li u Ameriku, da li u Japan, da li... Pa je bila neka opcija Japana. Pa ko je, Daki, pošto me zove Daki, a što nećeš još u Japan? Kažem, ženo, daj bre, pusti me, ja se već navikao. Ne, ja mogu, reko, ljubavi, ne bi se snašao da imam ovu drugu ruku da počne da mi radi, da moram s njom da te češkam, reko, ne bi bilo to. Znaš, tako da, baš se, i oko toga se zdala posle kad je ukapirala da prosto, da sam zadovoljan, apsolutno zadovoljan svojim životom, da je paučina skroz otišla i da sam se izvukao iz svega. Kad sam te video, evo sada ti kažem, ti si sve to video na meni i rekao sam ti, ali sad stvarno da ti kažem. Ja sam toliko šokiran kad sam te vidio. Ti bukvalno izgledaš kao da si spremaš za... Kao da sad sutra ideš... Tako je, tako i treniram, veruj mi. Kao dva dana pred Malagu. Tako je, tako i treniram. Ja sam bio šokiran. Takav sjaj u očima, takva lice, čisto, zategnuto. Hvala. Mladalački izgledaš i mnogo mi je drago. Mnogo mi je drago da si konačno sve postavio i da... A izašao sam iskreno, znaš, izađeš iz tog kafanskog života, kogod taj bio restoranski život od ponedeljka do petka, ali petak, subota, kad dođe džinđer, inđer, znaš, pa vidi, sahranim. Znaš, svi mi volimo da cimnemo, da popijemo, da se zezamo, da sve, ali i kad ti se ne popije, ti ćeš da popiješ jer tu je 300 ljudi. Da. Drugo, ti si u dimu, od 10 uveče do 3 ujutru si ti u dimu. Prosto, kad gažeš, znaš, totalno mi je regenerisao sam se od kad nema kafane skroz. Vidi se, mnogo mi je drago. I pozdravim Maju puno. Hoću, hvala. Kaži mi, sad ovo moram da te pitam, vidim da si se angažovao malo i politički. Jesam. I da si zadužen u...
Narodnoj stranci kod Vuka Jeremića. Da si zadužen za sport. Postao sam predsednik odbora za sport. Da. I ono što sam ja pročitao i što me oduševilo. I to ne govorim sada, ja imam decu, ćerka 13, sin 9 godina, oboje se bave sportom za svoje godine, vrlo ozbiljno. Ja sam, znaš, ja sam sve ovo što jesam, ali sam pre svega sportista. Naravno. Obožavam sport i mnogo mi je krivo kad vidim šta se dešava sa decom u sportu i sa dečijim sportom. I ovo pročitao sam negde šta želiš, da hoćeš da obratiš pažnju na dečiji sport, na decu. Ja bi se najviše fokusirao na školski sport, dečiji sport. Jer mi smo izgubili to. Seti se ti ja kad smo išli u školu, seti se naših fizičkih vaspitanja, seti se sekcije u školi. Svega se sećam. Seti se da je svaka škola koja je imala svoju fiskulturnu salu, ta fiskulturna sala je bila u perfektnom stanju. To sada više nije slučaj. Ne, sad, pustimo sad, ne pričam sad kao političar, ja nisam političar, ja ovo pričam kao sportista, bivši sportista, sadašnji sportista negde, još uvek ću biti sportista do kraja života. Tako da i baza sporta u deci. Ne idemo mi, vrhunski sportisti se postoji od dece. Znaš, mi bazu treba da napravimo u toj, da deci omogući drugo. Da omogućimo se oni deci, teška je situacija u ovoj državi. Deca, nemaju sva deca da daju za članarine u bilo kom sportu, koliko su? 5, 6, 7, 8 hiljada dinara. Pa nemoj mi reći, pa ja ti garantujem da 70% porodica nema to da plati. A mi to ne vidimo ili to nećemo da vidimo. Pa ima da napravimo nekako sistem da se ta deca osjećaju barem sportistima dok idu u osnovnu školu. A posjećamo ako ga vidimo da su ekstra talentovana, super talentovana, da im nekako pomognemo da grad, država, opština, neko stane iza tih članina. Pričam banalne stvari. Ja pričam sa svojim decom. Ja se sećam u moje vreme što sam u sjajnu osnovnu školu Drinko Pavlović. Vidi, to su non-stop bili turniri. Fudbal. Košarka. Čak ono, mi koji smo bili onako sportski, nismo mogli da postignemo, znaš. Da, ne znaš gde ćeš pre. Devojčice, odbojka. Ja pitam ovo moje decu, ima bre neki turniri, bre, jel vas zove neko? O tome pričam. Kad ste mi rekli idem na neki školski turnir? Imao turnir, ali u igricama. Da, neki školski turnir, rekao, jel vas ne zovu, niste talentovani, pa vas ne zovu. Ne, kaže, tata, nema. Čerka mi je bila jedan put na odbojkaškom nekom... Razumeš? I nemaš. Ovo što ti pričaš, to je bilo školsko takmičenje. Odbojka, školsko rukomet, košarka, fudbal. Si lud, bre, znaš koliko je bilo, igramo finale fudbalskog turnira, vidi, kao Marakana. Kao Marakana. Tako je, sve znam. To nema lepši osjećaj, to dete kad osjeća. Možda ne možemo toliko da ga vratimo, ali kažem, da vratimo, da se posvetimo, na kraju kraju da se posvetimo, pogledaj koliko gojazne dece sada ima. Ajde, reci mi, kod nas kada je jedan bio debeli u školi, debeli, mislim, gojazan u školi, pa taj je morao da smrša kako zna i ume, da ne bi bio non-stop ismevan. Ne samo to, šta je s ravnim tabanima, s kičmama. S kičmama, sa svim ostalim. Znači, okej, došlo je drugo vreme, došlo je IT vreme, došlo je vreme da se roditelji možda manje bave decom. Okej, ajmo da vidimo, ajmo onda da preusmerimo to, ajmo škole da nateramo, ne da nateramo, da škole moraju da se pozabave decom, pogotovo njihovim fizičkim vaspitanjem, ali iz tog fizičkog ide i psihičko vaspitanje. Ma ide sigurno. Ma niko ko je fizički zdrav, onako, ono, nije psihički, ne može psihički, ne kaže se... Zdravom duh. Tako da, moj zadatak u Narodnoj stranci će biti prevashodno da... Da to sve pokrenem, da pokušam da organizujem, da vidim je, ali neću se libiti ni ostalih društveno-političkih tema, da ja se nikad nisam libio, ja sam uvijek iznosio svoje mišljenje, tako da ja sam sad za početak, da kažem, prišao Narodnoj stranci, Vuk i ja smo se dogovorili da to bude kao neki pakt i da vidimo kako će bude meni, kako njima. Mislim da će to sve fantastično funkcioniše, pa u budućnosti verujem da ćemo da ozakonimo našu vezu. Tako da, eto, negde, dosta sam razmišljao o tome. Neka 3 meseca sam i pričao i sa svim ljudima i ole značajnim tamo u stranci. Tako da privuklo me njihove razmišljenja, privuklo me i što su oni centar levo, da nisu neki ekstremni desničari, da nije nešto. Eto, prosto... Kaži mi, Dačo, se vraćaš kafani ili ne? Pa neću, Milena. Mislim da to nije... Da sam to poglavlje života, kao što sam zatvorio vaterpolo i nasilno, da sam sad... polunasilno zatvorio. Žali se, ne. Zatvorio i prosto sam arhivirao taj deo. Mislim da sam to isto dosta uspešno odradio, uradio. Naravno, sa masu grešaka, kao i svi što mi što radimo, grešimo, jel tako, kogod radi, greši. Ali, eto, počeo sam ovu neku treću fazu života i nadam se završno. Ne mislim života završno, nego da ovo koliko bude trajalo, pa posle neku penziju, koliko god ona bude bila, da mogu da... I gledaš vaterpolo? Gledam, kako ne gledam, pratim izuzetno, pratim vaterpolo,
gledam, sad ću ga mnogo više gledati jer ću biti mnogo više u Beogradu, jer sam do sada bio dosta mnogo više u Istanbulu i poslednji godinu i pol dana, sad ću, vidim da je naša liga onako dosta dobro stoji. Sad ću se mnogo više i zanimati, aktivirati, idem da pričam sa svima, prosto... Da pomogneš. Pa da pomognem koliko bude mogao, a posle, daj Bože, da ću moći mnogo više da to poguramo i da vidimo. Žao mi je, na primjer, kad vidim Partizan koji, neki zvanični dug je izašao na nekih 6,5 miliona evra. Pa znate li vi ljudi koliko je 6,5 miliona evra za jednu vaterpolo ekipu? To je... Vaterpolo klub, to je kao fudbal u 650 miliona evra. To je neki taj red veličina. Tako da... Da te pitam za kraj, vidi, možda je i pitanje malo sa očekivanim odgovorom, ali ajde, možda i nije, baš me zanima. Sad iz ove perspektive, je bi uradio drugačije nešto u svom životu? Bi. Ne znam šta si očekivao, koji odgovor bih. Nisam od onih, znaš, koji kao, pogotovo nego koji ima neke faulove, neke greške kao ja, a ne, ja bi to sve isto, kako, pa šta sam ja, lud čovek, ne razumem. Sigurno bih sada, ne da je pričamo, ali bih neke krucijalne stvari promenio apsolutno i pre svega bi imao mnogo više strpljenja. Znaš, mene je strpljenje ubilo, mene je nestrpljenje ubilo. I ne kaže se... Bio si brz uvek, bio si. To je, ne kaže se džabe strpljen spašen, znaš, polako, lagano. Ne treba sad, ne mogu ni da se razmi, ja kad vidim ljude da se razloče, ja hoću da izgorim. Ali treba naći tempo koji odgovara. Tako je, tempo jedan odgovara. I treba o svemu uvek dobro razmisliti. Tako da, triput meri jednom seci. Sada smo puni ovih umotvorina, ali valjda smo došli u te godine. Ali to ide s godinama. Pa tako je, jeste istina živa. Da ti kažem nešto, mislim, to je proklestvo, to je tako, ali stvarno, ti mladom čoveku... Ja mladom sebi ne bi mogao sad neke stvari da objasnim. I to mora neke stvari da dođu. Prosto moraš da proživiš nešto i da shvatiš na svom ličnom primjeru da neke stvari ne idu tako kako si ti zamislio. I da to, da je potrebno mnogo veliko strpljenje. Moj otac je uvijek govorio kao, a ti treba bi da učiš na primjeru tuđim primjerima. Čale, nisam toliko pametan, očigledno, tako da izvini. Izvini što imaš ovakvog sina, ali kako se zove... Kažem ti, sad imam daleko više strpljenja, daleko više razmišljam. Kažem ti, evo sad pričam ovo poslednje oko Narodne stranke. Sam 3 meseca razmišljao, pa sam vago, pa sam pričao, pa sa jednim čovjekom, drugim, trećim, pa sa svim mojim najbitnijim ljudima sam pričao. Šta vi mislite, šta je vašim... Kad sam naišao na 100% pozitivan odgovor, verujem, ja sam onda rekao, to je to. Iako ja duboko u sebi smatram da apsolutno jedan promijel nisam... Znači, intuicija mi je rekla od starta, to je to. Ali kako je što, da će, nikome nije pokolebo, ali niko nije ni dao, znaš, dobro, sad pitao sam i one što ih manje znam, naravno, šta će sportiste u politici? Pa ja kažem uvijek, a šta će ovi duduruci svi u sportu i u politici? Pa dakle su oni došli u tu politiku? Pa mi bar sportisti ulazimo, ja ulazim čistih, kako kažem, čiste glave, čistih namera. Iskreno ti kažem. I ne ulazim da zaradim pare. Ja imam dovoljno da mogu da živim lepo. Nisam ja milioner. E, imam moje prihode svakomesečne da ja mogu lepo da živim. Normalno. Tako da meni više od ovoga ne treba. Ja volim izazove, volim da menjam stvari, volim da menjam u smislu ako nešto ne volje, daj da promenim ako ne volje, daj da vidimo šta možemo. Ovo oko dece, na primjer. Da, bravo, bravo. Malo je reći da sam uživo. Hvala također. Ne vraćaš se kafani, ali moraš da mi obećaš uz skijanje i jedno izlaženje u kafanu. To je obavezno. A? Obavezno. Dačo, puno ti hvala. Hvala tebi. Ono što sam rekao na početku, apsolutno sam upotrebio prave reči. Uvek sam to smatrao za tebe i drago mi je i da se znamo prijatno. I mnogo mi je drago što ćemo otići i na to skijanje. Hvala ti što si podelio ovo sve s nama. Mislim da su ljudi čuli prave i lepe stvari. Nadam se da će shvatiti na pravilno. Mislim da sam ja uspio da se izrazim kako treba. Jesi. Da je život jedna velika borba i da se ne treba nikad predavati šta god je ispred tebe. Svaka prepreka može da se preskuči, da se pređe. Svaka čast na svom stanju i psihičkom i fizičkom. Hvala mi. Evo, videli ste još jednog velikog čoveka koji vam je pokazao kako se preživljava i kako trebamo se trudimo da preživimo svaki trenutak u našem životu. I lep i težak.
Vidimo se sljedećeg ponedjeljka. Laku noć.